mislim da imamo potencijal ne samo iz biomase, nego uopšte iz postavljanja jedne nove privredne strukture, strukture gde ćemo se bazirati na proizvodnji hrane, a ta proizvodnja hrane i kroz mesne industrije i industrije voća i povrća i ovih ostalih, naravno, poljoprivrednih kultura, takođe predstavlja jedan veliki izvor stvaranja novih resursa. Danas pričamo kako ćemo da iskoristimo ovo što imamo, kako najkvalitetnije da skupimo, kako najkvalitetnije da napravimo tržište, jer nemamo tržište za prodaju agropeleta. Mi nemamo postavljene kotlove. Imamo problem sa motivacijom ljudi u budžetskim ustanovama da počnu da implementiraju principe energetske efikasnosti, da počnu sa zamenom fosilnog goriva na biomasu zato što je ovo mnogo komfornije. Imamo problem u celom našem sistemu koji očekujem da će vrlo brzo biti rešen, jeste u tome ko plaća čije račune u budžetskim ustanovama. Tu nam fali motiv. Pokrajina i Sekretarijat za energetiku je prošle godine započeo sa određenim merama podrške upravo ovakvih projekata. Koliko imamo finansijskih sredstava, toliko možemo da podržimo. Ali projekte smo usmerili upravo ka privrednoj grani, usmerili smo ka budžetskim ustanovama. Projekti su manji, ali smo počeli da dajemo podršku za zamenu kotlova za koje koriste kao energen gas i da postavljamo kotlove koji će koristiti agropelet. Mi imamo 31 postrojenje, a ne jedno kao što smo čuli, imamo jedno velikih kapaciteta, ali 31 registrovano postrojenje proizvodnje agropeleta u Vojvodini. Oni svi rade sa svojih 10% kapaciteta, bez obzira na sve ove potencijale koje smo danas ovde čuli i videli. Imamo ih statistički i činjenice da ih imamo, ali i činjenice da ih ne koristimo. Fali nam organizacija. To mora da se uradi, ne može sa nacionalnog nivoa, to mora da se pokrene sa lokalne samouprave. Lokalna samouprava, mesna zajednica, tada regionalna vlada i na kraju svi mi treba da se uklopimo u jedan nacionalni plan koji propisuje, znači nacionalna strategija nam daje okvire gde se krećemo i kako treba da se krećemo. Ali dok mi sami na svim nivoima vlasti ne počnemo da pravimo planove, da substituišemo sve što imamo i počnemo to na najkvalitetniji način da upotrebljamo, nećemo stići ništa da uradimo. Ja mislim da ćemo sa ovim planom, koji nam je glavni zadatak, zbog čega smo i ušli, naći najefikasniji put, doprati do svih ljudi na svim nivoima vlasti, da ćemo u svima vama imati dobre saradnike za implementaciju ne lakog posla, i da ćemo jedino tako svi zajedno u budućem periodu doći do rezultata.